I evo, popao sam se na drvo i pogledajte kolike su to. Tu ima jedno 20 kila najmanje. Ali ja neću to brati. Neću da nosim. Još su sveže. Fine. I ovaj drugi deo. Evo ga. Ovdje ima jedno 10 kila. Tako da, to je to. Možda ću ja sebi uzeti jednu kilu. Eko, možda to neke životinje jedu, možda neke. Čisto da se nađe. Da nisam mi se penja zabadave. I čudo je, na 10 metara, evo dole je visina. Koliko je. Ja sam se popu gore. Čudo. I ova priroda. Sredina novembra, gljive, vrbare. Neverovatno. Eto, to je to. Priroda uživo. Ćao.